S druge strane, nesumnjivo da postoje brojna regionalna otvorena pitanja koja su takođe na neki način vezana za naš evropski put, manje ili više, ali svakako imaju svoj uticaj i naravno da je i tu neophodna temeljna razmena mišljenja i verujem da ćemo mi sa naše strane predstaviti sve ono što smo uradili. Govorim sada između ostalog i o samom Briselskom sporazumu, implementaciji. Evo danas je, odnosno juče, Evropski parlament, zajednički odbor za stabilizaciju i pridruživanje, pozvao Prištinu da odmah ukine te jednostrano uvedene takse, da se dijalog nastavi. Naša pozicija je tu poznata i jasna, nema ko šta tu da nama zameri, ali nije tu stvar samo zameranja, nego pozivanja i aktivnog, i na kraju aktivnog rezultata koji mora da dođe ako je cela Evropska unija stala na poziciju da su te takse suštinski, ne samo nepotrebne, nego da su i potpuno u neskladu sa svim dogovorenim kriterijumima i u tom smislu očekujemo da vidimo kakva su viđenja i mišljenja i samog, naravno, i komesara i uopšte Evropske unije, u kom pravcu će se i ovaj proces odvijati. Mi ćemo, naravno, naše stavove izložiti.